Cela kuća miriše, a to već svi znaju koji prave ovo domaće. To je jedna lepota da stvarno ne znate da stanete da jedete koliko je ovo lepo. Pripremat ću jedan predivan, lagan ručak, letnji, pošto je stvarno velika vrućina. Imam papriku, paradajz, beli luk, malo domaćeg sira, pa ćete da vidite ovo savršenstvo koje se priprema jako brzo. Sklonit ćemo hleb, to nam treba za kasnije. Ovdje imam 3-4 paprike, nebitno je koje su boje, bitno samo da su domaće. Pa ćemo sad lepo da iseckamo na neke tračice. Ništa posebno, ali ću da skinem prvo ove semenke. I treba nam 3-4 paradajza. Ja ovako volim ove krupnije. Sad ću da uzmem da isečem na pola. Moje su ove neke dugačke, što bi naši rekli duga šilja. Ja mislim da ih tako zovu. Eto ja ovako prvo na neke uske trake, a onda i na pola. Pa otprilike, znači ništa to sad nije specijalno. I onda za doručak, za večeru, za ručak, ovo je tako fino, bogato. Još kada dodate sir, stvarno ništa vam sad nije potrebno. Taman kad je ova vrućina, ovo je nešto idealno za ove tople dane. I još ako imate domaću vruću pogaču ili hleb, onda je još slađe. Sad imamo i papriku i paradajz, pa je ovo idealno. Ja mislim da ovo na selu celo leto se jede. Ništa nam ne treba, a dobijamo pravi ručak letnji. Ja verujem da ovo svaka domaćica pravi, samo ima različite verzije sa lukom, bez luka. Svašta nešto se danas i dodaje i stavlja. Nekad smo stavljali samo luk, papriku i paradajza, danas imamo nešto malo modernije. I sad nam treba paradajz. Ja volim lično da stavim što više paradajza jer mi je slađe, pa tako stavim 2-3 ova velika komada i ništa ne ljuštim, samo iseckam na kockice. Što sočniji paradajz, svež, to je bolje, znači da nije onaj suv, sparen. Sad ćemo da stavimo ove kockice paradajza u jednu činiju, bit će mi lakše i onda idemo na šporet da vam pokažem kako ćemo mi ovo da krčkamo. Sad nam treba jedan tiganj i ja odmah stavim papriku i stavim obavezno maslinovo ulje ili domaću mast. I sad ćemo samo da propržimo jako malo, možda 2-3 minuta, jer ovo je mlada paprika. Samo da pustim malo, samo da omekša. Evo već je paprika omekšala, sad ću da dodam paradajz. Dok se ovo lepo krčka, ja sam isekla ovdje jedan čen ili 2 manje, pošto su moji veliki, ja sam stavila 1 belog luka. Pripremila sam ovaj fin sitan sir, to je onaj sir koji sam vam pokazala u videu, to je onaj cottage sir. On je neslan, tako da ćemo da dodamo so. I ovdje imam 3 velika paradajza. I ja volim naravno na kraju da dodam i začin, pa ćete posle da vidite. I sad ćemo da stavimo paradajz. Sad je potrebno da pustimo da se krčka, da paradajz lepo pusti sok. Ja to volim da poklopim. Evo, ja mislim da je sad ovo gotovo. To nema potrebe dugo da se prži, jer paprika ne treba da bude skroz mekana. I ja sad ovdje imam, boga mi, nekih 150-200 grama sira i volim to da stavim. I sad blago promešamo i naravno obavezno so, pošto je sve neslano. I sad ga ja pustim da se krčka i obavezno so, ukoliko vam je sir neslan. I može malo peršuna, a i ne mora. Evo ga, naš ručak današnji je gotov. Cela kuća miriše, a to već svi znaju koji prave ovo domaće. I ja mislim da nema stvarno ništa slađe, još domaći hleb, a ja sam malo tostirala, tako da bude onako krckav. Evo sad ću ja da probam, ali ja to već stvarno znam, to je nešto za mene najlepše, što moja majka kaže, paprika na 100 načina kad dođe leto, da li je pohovana, pržena, pečena, sve jedno i uvek slatko i uvek lepo. To je tako lepo, ovaj sir se otopio, paradajz, jedan super ručak. Ja volim da dodam i malo začina preko, neko voli peršun, neko origano. Ja imam ovaj sušeni origano pa volim.
Sad ja da probam i meni je najslađe ovako da umočim ovaj prepečen hleb. To je jedna lepota da stvarno ne znate da stanete da jedete koliko je ovo lepo. Tako je lepo i ukusno, pogotovo kad se pripremi ovaj tost hleb. Mi tako najviše volimo. Bilo koju ovu prženiju da pravim, uvek volim tostirani hleb. Ja sam sigurna da i vi pripremate isto kao i Aurora. Ima nekoliko načina za ova letnja jela. Ali eto, danas sam pripremala za svoju porodicu pa kažem eto da podelim i sa vama. Eto, pišite vašoj Aurori da li vam se sviđa ovako, da li vi pripremate i možda da mi kažete još neki savjet šta vi još stavljate u ove letnje prženije. Sve vas puno pozdravljam pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.